svojim talentom i umećem iz grupe seniora izdvojili su se Manuel Ristić i Stefan Petrović Ćuban, pa se o pobedi odlučivalo u baražu. Nadmetanje ova dva mlada muzičara koji su na svojim violinama nizali skladne melodije oduševilo je publiku, a žiriju otežalo da donese konačnu odluku. S obzirom na ovu kompleksnost programa i ranije, ja dajem glas Stefanu. Drago mi je što učestvujem u ovome i od prvog dana da se pruži šansa ovakvim momcima koji sviraju malo drugačije od onog takmičenja u Gradištu, Carevca. Treba malo svirati Šišić i Bobana Loza i tako. Mislim, Manuel i Stefan, Pata Carter. Pa evo, morate se ipak za jednog odlučiti. Pa vidiš da je čovjek teško. Vidim da je teško. Strašno mi je teško. Kaži šta mi kaži. Kaže, leco, reka moma. Bilo ko da osvoji bilo koju nagradu, prvi se oba dvoje za mene. Bravo. Ali jedan na žalost ne može, violina ne može da se podeli. I hvala. Hvala vam što ste zajedno došli ovaj, jer nije bilo otkazivanje, izašli ste jedan dobro megno. I pravo je zadovoljstvo vidjeti dva vele majstora, ovo je budućnost Srbije. Kao što je rekao moma, mala prednost, sine, Manuele, mala prednost Stefanu, zbog onog programa koji si imao. Da ne komplikamo mnogo, samo se. Što je zahtevnije i tako dalje. A sada, u ovom takmičenju, ipak ću jedan glas dati Imanu. Ja volim vas dvoj opasno, vi znate to. Znaš šta sam videla sada? To ima po Manuelu. Kako su Stefan i Manuel dobili po dva glasa, estradni umetnik Mića Kojundžić kao član žirija koji je poslednji glasao presudio je ko je najbolji violinista u Srbiji. Zlatna violina znači isto kao prva. Prva znači kao zlatna. To su dve violine koje se nalaze ovde, dobit će ih i Manuel i Stefan. Mančo, šta da kažem? Stefan, presuda je moja, izvini, molim te, šta da radim? Nagradu prva violina Srbije na trećem saboru violinista Stefanu Petroviću je uručio predsednik saborskog odbora Dejan Kovačević. Nije bilo očekivano, bilo je mnogo usko, moram da kažem, ali 3-2, šta da kažem, nisam očekivao. Ne mogu da vam opišem, znači, ja sav se tresem, evo, ja vam stvarno kažem, znači, oduševljen sam. Zlatnu violinu je Manuelu Ristiću uručio Nenad Nerić, direktor regionalne radne jedinice Kraljevo, Pošta Srbije. Drago mi je što sam učestvovao na ovom velikom saboru i daće Bog da se vidimo još drugu godinu. Iskreno, svako ko dođe, ko se prijavi, očekuje pobedu. Ali, znali smo od početka da je gusto, da će tu između nas biti, eto, ali, okej, ja sam zadovoljan. Instrumente koji su uručeni pobednicima ručno je izradio graditelj violina Dragan Filipović iz Valjeva. Za najizvornije muziciranje nagrađen je Igor Pejović. Pesmu je najbolje odsvirala Gornjomilanovčanka Sara Žižović, a nagrada za najbolje odsvirano kolo otišla je u ruke Ognjena Janjića. Treće večeri sabora održani su koncerti pobednika Branka i Fejt Ristić i Ljube Aličića. Prema nezvaničnim procenama, Varošicu pod Suvoborom je za 3 dana posetilo više desetina hiljada ljudi, pa se s pravom može reći da se sabor violinista svrstao među najveće manifestacije u zemlji.